Znate pravila? Ovako, svoj strana. Čekaj, sudija. Momci! Tišina! Ja sam... Tišina, stani bre! Nemojte da se bijete, kako sam rekao. Miri! Ti ga držiš. Berni! Drži ga! Drži ga! Polako, momci, polako! Momci, polako, rekao sam! Okej, ovako, stani, smiri se. Jesi miran, ne možemo te pustiti? Možemo, brate, možemo. Pusti ga, okej? Ajde. Ne možeš da nogu, hoćemo da kažemo noge, hoćemo da kažemo instrukcije. Dođi. Ne, levo, desno nogu tamo. Ne, stani, nije se još postojiš da tuču, nije još krenulo, stani, miran. Alo! Ovo će nam biti devojka koja će da označi početak runde ovako, momci. Kao što sam rekao, želim poštenu... Alo, ti bolesnika... Ja se upada, pusti čovjeka da vodiš. Ovako. Znači, hoću da bude poštena tuča, okej? Bez prvih poteza, bez ono ispod pojasa, bez ono, znaš, onih gluposti, znaš, ono pljunete u oko da te... Da, šutim ga nogom dole, da. Ne, toga nema. Okej, momci. Danas, stani, ženo bre, stani bre, ko ti je reče? Čekaj, stani dok on uvede prvo, ajde, uvedi ti pa onda... Danas se bijete u 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, u 1000 evra! Ne se! Ajmo, Stani! Dalje, uvodimo dalje. Znači, šta je bitna stvar? Igra se u 3 dobijeni. Dobro. Znači, prvo desno, pa onda levom, pa onda opet desnom, pa onda opet levom, pa onda opet desnom. To je u situaciji da bude... Znači, best of 3 je šta? Best of 3 se igra, znači 3 dobijene, u 1000 evra, pobednik, šta kaže? Toni, koliko je to grama? Sram te bilo, ne pričaj takve stvari. Toni je sportista. Ja se ne drogiram, ne pušim, ne pijem, ali... Tako je, bravo! Ljudi ne znaju neka Volim Dom Perignon da popijem to ponekad, zato što... To ćemo poslije da proslavimo, evo ga to, daj Dom Perignon. Nekad i da pretiraš, ali... Dom Perignon! Igra se u 1000 evra, se obra ruke i u Dom Perignon, okej? Okej, može. Nemo da se Stoji. Respekt, za Toni Montana priča lagano. Ja ću. To, drži ga ti ga drži. Čekaj, daj vamo, daj. Izvoli. Bravo. Tu, stani ovdje da se vidiš ti, da se vidi u šta se biju, da imaju motivaciju za akciju. Bez prvih poteza, momci, znači bez toga, reci. Znači ovako, čekaj, malo se stoja, ideš povrlo ovako, nije ovo isplanjeno. Okej, ne. A, da se vidi 1000 evra, da, u šta se bio. Okej, ovako. Ja ne želim ti Alo, Toni Montana uskrio, nema da kraje. Alo? A to će, ne možete, stavite to na stol. Iskušenje je bilo. Iskušenje. Okej. Pečurka Maksa, dakle, ne možeš da stojiš. Zakrenaš Toni, beži iza njega, i ti Berli malo tamo. Znači, ljudi, postavite se kako vam odgovara. Znači, na poziciji prvo se tela pozicionuje. Evo ti savjet obojici, približite telo što više u 100. Što više u 100 bit ćete jak. Ne, nabij se u 100. Čekaj, stani. Jesi vidi sve? Okej, ljudi, jel držite ruke, nemojte da zatežete pre nego što vam kažem da zatežete, okej? Znači, kad ja vama kažem, može, ja ispravljam zglobove, mirno, kada vam pustim ruke, reću sad, 3, 4, sad, i vi kreću, okej? Jeste spremni? Spremni. Okej, prva runda, u 1000 evra, 3, 4, sad! Ajmo, Toni! Zamenite strane. Zamenite strane. Ajmo, Toni, sad. Okej. Ajde. Samo ti si ti mrnjao, ja sam Samo reci kako pozdravim. Ti si cerak. Ajmo! Idemo sad levo. Stilu! Čekaj, kako mene, stari. Pridruži malo lakat u sebi, nabisi. To čekaj se, evo, ne vucite, evo! Drži. Evo, ja držim, ne vucite dok ne kažem. Soma evra, brate. Okej, može. Stani, krenuo si, ne može da... Tišina. Stani, evo. Tišina. Čekaj, jel može, jesu spremni? Može. 3, 4, sad! Drži, ne daj! Toni!
Za meni. Ja sam se izgledao. Alo, Bojaš, dođi vamo, Miki, dođite vamo. Dođi Bojaš, ipak je ovo tvoja kategorija i to. Pero laka. Ajde, dođi da podržiš tog brata, toga podržavaš, Okej, da li imaš neki reči ohrabrenja za Ganđumera gubi 2-0 kartu u 3 dobijene s igra? Da li još neki savjet da mu daš? Znaš šta, Bako, slušaj, meni su Barin Jugoslava slaba tačka, ali zato za sklekove, ako hoćeš. Polako, može, sviđa mi, meni, ja volim ovaj duh borbeni, ali polako završimo ovo pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Može, ja znam. Takmičari! Alo, ne pleksuj! Još jednom, Toni, samo još jednom. Ajmo, opusti ruku malo, razvalavi, to. Ajde polako, ajde pauza minut. Malo se promučkajte, odmorite malo kulijana. Tako je, bato. Moramo da iskomentarišemo znonicu, samo pokaži. A bato, mora, bato da... Ti si došao spreman, bato. Tako je, došao sam spreman, brate. On je došao spreman. Meni je, brate, Barin Jugoslavija tačka. Zvoniš? Ako hoćeš. Tišina! Ne javljam se nikada. Ne, naravno, ne, se Hoće da vrati dugove, ali neka sačeka. Sutra ćete mi vratiti do sutra. Sutra kamata raste, vrate, ne žurimo nigde. Čekaj, preo što ćemo posebno da želite popiti nešto, momci. Želim, brate, Dom Perignon malo da se ona, ili može nešto drugo. Čekaj, da prosajimo jebote. Daj, Jack! Tomo, ne, idiote, Jack za čoveka. Brate, pa slušaj, Dom Perignon je tražio. To je za proslavu, ide sad... Čekaj, Nikola vam kamera, Čoda nam je sjebo sve. Ajmo, Toni, sad. Čekaj, tu smo. Ajme, Karel, ključe se. Evo nas. Šta je bilo, bre, Mišević, šta je bilo? Ko nema muda da skače sa džamba, evo za... Živjeli se sa publikom. Za mog brata... Živjeli se sa publikom, u kameru. Živjeli, brate, publiko naša i srećno ti rođendan, Bako, želim ti, brate, sve najbolje. I ovo je za tebe, brate, Nex. Pošto nije me sabilo. Čekaj, ćeš da gasiš? Nije Konicava! Ujebote. Kome čuva, brate, kao da Okej. Momci, ovako. Da popiješ nešto, da te nešto digne pre... Brate... Red Bull, hoćeš nešto? Može Red Bull. Red Bull! Red Bull, čekaj! Ne može Red Bull! Daj Red Bull! Bako, nema da mu daješ Red Bull, daj mu krila, ima da poleti, brate, bez krila, nema to da radi, brate. Nema da mi izdaje... Da poleti jako, A čekaj, hoćeš li ti onda Red Bull? Neću ja, brate, to piju, brate, obični smrtići, ja pijem, brate, Guarano, brate, zato sam Toni Montana. Guarana. Ja, šta smo izgledali? Prodaje Guarane, brate. Živjeli kornjačice, živjeli ljubite brat. Živjeli, sreća mi rođena. I sad da ga dobiješ. Jel nikad? Moramo ga podržati. Stavi tamo. Šukeraš. Je spreman. Jesi spreman? Spreman. Moramo čudo, ja moram da slušam. Moramo čudo sjebemo. Borazeru, to opijaš ga. Okej. Upijam. Ajmo! Brate, sve kornjačice ovog sveta gledaju sada. I govore sprinteru nemoj da nas iznevereš. Nemoj. Potrudit ću se. Ajmo! Slabija strana je. Na pole, stani, tišina! Pojaš. Na poziciji. Au jebote. Vanja, dođi mojte. Polako, bez zapinjanja. Bez zapinjanja. Znači, kad vam Vanja kaže, vi krećete, može? Ajde, ne daj se, na tehniku, radi ga na foru, na cim! Sad, na cim! Ne daj se! Nemoj! Ajde, Ganđumene, ajde! Možeš, ajde, na tehniku, vuci ga na... Nemoj se! Bravo! Bravo, doktore! Bravo, to riječi se A brate, šta da radim, Buraz, ja sam ga gurao do vamo, ali nešto, brate, ko da je nešto prodao, Red Bull mu dao krila, bato. Rekao sam da ne sme Red Bull, jebi ga. Okej. A šansa za ovo je bila... Abnormalno! Bravo! Idemo, rotacija. Ilma! Vidi ovako. Ilma, dođi, Ilma! Jo, Bože, ne mogu gaći. Ne, levo. Bez zapinjanja, momci, levo. Pazi mene, ja desno. Stani tu, mojte, samo sekund, bez. Polako, nema potrebe za... Okej,
Okej, momci. Sada eksplodiramo ovdje, Buraz, nemoj to da mi Čekaj, radiš. čekaj, čekaj. Bako, nemoj to da mi radiš. Bez. Bako, zašto mi to radiš? Ilma, stani da se vidi, ne treba se vidiš. Ja ste zakrio. Ajde, motiviši Hilma na brzaka samo jednom na brzaka. Gledaj tu nju. Bako, zašto mi ovo radiš, Bako? Evo motivacija. Okej, jesmo spremni? Ajde, 3, 4, sad! Kreni. Da! Voci! Ganđamene! Bravo, Ganđamene! Bravo! 2:0, brate. Drži Miki. Dobre, 2:0, 2:2, jesi bolesti. Bravo, Ganđamene! Ne, nego je rekao kao sa 2:0 na 2:2, kao comeback. Brate! Ja skapirao, Buraz, ne funkcionišeš ti na njegovoj frekvenciji kao ja. Mora nešto moj brat Vojaž da kaže. Mora Montana da ga da se vidi. Evo, vidi se, brat. Mora Montana da ga izrešava sada, da bi odbranio obraz. Dobro. Bakin i Vojaž. Da, jer se mnogo kurči, batam. Ne smije. Ako sad izgubi bato, kurčenje pada u vodu, tako da ne moraš. Karijera ti je na ivici. Ljudi, subscribe na ovaj kanal. I još jači live-ovi dolaze, tako da svi subscribe, dole imate dugme. Brzo požurite. Brzo subscribe, znači obavezno. Tako je, kornjačic. Ajmo, momčino. Prođi ovdje, prođi krug, pokaži petu rundu, posljednju. Tako, prođi krug oko stola. Bravo, peta runda. Evo motivacija. Peta runda. Čekaj, stani. Ej, znači ljudi, mirno, dok ja ne kažem. Stani ako možeš da nam zapuša Mene rundu. nije ti dobro, bate, nešto ti nije dobro. Plava boja ti. Everli! Izvoli, stani. Stani ovdje, nemoj da laraš. Znači, izvoli. Kada devojka kaže 3-4 sad, vi kažete nemojte da, znači, ja ću vas držim ovdje. Ajmo, Toni! Okej, jesu spremni? Toni, 100 evra, Toni. Ujedi, ako kreneš da kupiš uvijek ga iznenadi. Nemoj, drži! Baka, brate, ja sam opravdao Mora se diže ruka. Bravo, čekaj. Čekaj, uzmemo nagradu. Alo, 100, Igore, akcija, ajmo. Šta je s tim? Opa, palo 100 eura ispod stola, čekaj. A ovo nešto pravne moje. Pa je li ovo moguće? Je li ovo moguće? Da, baš je dobro. Vidjet ćemo u sklekovima šta će biti. Sad ćemo vidimo. Sad ćemo da vidimo u sklekovima šta će da bude. Momci, izvolite ovdje. Izvolite. Tony Montana, most criminal man in the world. Samo 10 strana, aplauz jedno. Sa moje leve strane imamo Ganđamena i njegove konačnice, bravo! Šampion, bravo majstore, ajmo! Šampion naroda. Brate, fenomenalna borba. Pa jeste, brate, rekao sam ti da te neću izdati, ja sam došao ovdje zbog tebe i Vojaža, i zbog Čode, i zbog brata naše, kako se zove, brat naš. Onaj tamo. Onaj tamo nije, sad ne mogu se sjetiti. Oni debeli što šmrč. Debeli, brate, ne švrće, on voli samo da pije, brate. Tako je, malo. Voli u džakuzi i tako malo. Malo, džakuzi. Sa ribama, tako je to. Brate, a ti se borio hrabro, jako, vratio si ga sa 2:0, Pazi, ali... znaš šta, slabo mi je, brate, obaranju ruku, a zato sklekuj. Na obaraču si jač. Ti, brate, samo klakar, plaka. Realno. Da li bi sad Antonio Montana smeo u sklekove da da 500 eura svoje dobijene nagrade? Gle ovako, ponudit ću ti jednu, inače imaš 1000 evra. To si osvojio, pa si osvojio. 1000 evra je tvoje, okej? A sad imaš još jednu opciju. Da daš 500 evra, da se takmičite u 500 evra, u sklekovima, ko može više sklekova da uradi. Ako uradiš više sklekova, dobijaš još 500 evra, a ako uradiš manje sklekova od Ganđamena, gubiš 500 evra i ostaje ti samo 500. Da li prihvatiš izazov? Eto, sad ću da kažem nešto. Brate, čekaj, i sad ćemo vidjeti ko zapravo ovdje ima muda. Nemoj sad da se ucavi. Ajde sad da ga vidi. Pošto je rekao Ganđamen da sam ja njega blokirao i ona ima to nekih razloga, Toni, brate, nikad nije bio cava, to je dokazao i sa skokom, tako da
tih 500 eura neće meni ništa promeniti u životu, a daću njemu šansu da zaradi 500 eura. Bravo! Okej, momci,